Posle kraće pauzice nastavljamo sa FIFom 365, nove kesice su tu, ajmo da razvalimo ovu kutiju, da potrošimo sve. Malo sam ja bio u haosu pa ide sporije ovo otvaranje, ali sad ćemo ga ubrzati na maks, imam jedno iznenađenje. Nova kolekcija je stigla na moju adresu, bit ćete oduševljeni. Video će ići najverovatnije sutra, tako da posle ove FIFe vidjet ćemo nešto novo i onda ćemo paralelno cepati to dvoje, mada mislim da će ići brzo. Šta je ovo, Genk? Dobro. Opa, Juventus, koliko su im lepi dresovi, obožavam Juventus dresove, volio bi da imam, možda kupim jedan ove godine. My Golden Team kartica, Ruben Dias, kako, znači sve dobijam različite, još jedna Cityjeva My Golden Team kartica, brutalna, okej, brutalna keca, odlična keca, evo malo i Partizana, mi su već dobili, Belić i Ščekić, okej, je moguće, dve u jednoj kesici, kakav use, ovo je nemoguće, ovo se retko dešava, retko viđa, nije namešteno, vidjeli ste, otvorio sam pred vama, dve My Golden Team kartice, sličice, kao da su kartice, majke, malo su sličice, lepe se u jednoj kesici, prosto nevjerovatno. Ruben Dias i Alisson, golman Liverpoola, brutalno. I ova zlatna, idemo dalje, kesice kidaju ove godine. Kažite mi kako stojite sa FIFom, jeste popunili, jeste skupili, ili se menjate, ili naručujete ovo što vam fali, kako ćete završiti album. Evo ga Vinicius Junior, prelepa sličica, danas baš nas hoće, ponovo Genk. Ponovo Real Madrid, Kamavinga, kakva zver od igrača i Toni Kroos, ovi malo zeleni, malo Benfike i kod, ne znam sad radim s ovim kodovima, da li to da bacam ili da čuvam nekom da dam na menjanju, nemam pojma šta vi kažete, skupljate digitalni album, mene apsolutno ne zanima, bio sam kucao te kodove jedno vreme, ali... I evo ga moj igrač iz FC Mobile-a, Chiesa i Milik, malo i Paris Saint-Germaina, Mendes, onda malo Lazija, onda šta je ovo, Barcelona, može, pa malo Atletico Madrida i digitalni kod, može, idemo dalje, ova kesica ništa, će bude jedna brutalna, pa onda bude onako malo par kesica onako, i onda sad ide vjerojatno jedna brutalna jer vidimo timsku sličicu, Pačuaka, ko su ovi, nemam pojma, ne znam koji je ovo tim. Ljudi moji, da li je to ponovo on? Nije, mislim da je Messi, ali ovdje je Dybala, ovdje je Enzo Fernandez i Rodrigo, lepa, brutalno sa svetskog prvenstva, malo Partizana, Terzić i Ilić zver ove sezone, zlatna, Lazio, koliko lepo izgleda, mislim sekunde Manchester City, onda imamo Kanutea, Frank Kanute i Bibras, Natko, nesuđeni kapitan Partizana, kako moćna sličica, baš od njih stavili zajedno, oni su tu na sredini, prelepa, Partizan i Zvezda jako lepo izgledaju u ovim kolekcijama, ne znam da li će Zvezda biti u Topsovom albumu Lige šampiona koji sam čuo da izlazi za 2 nedelje, vidjet ćemo, a pre toga moramo vidjeti još jednu My Golden Team sličicu, to je Ronald Araujo iz Barcelone, evo prva Barsina, ljudi moji, evo već sam 3 dobio, znači koliko izlaze ove My Golden Team, ovo je brutalno, ovo je ekstra, evo ih već 3 dobio i Alissona i ovo je Ruben Dias, jeli, jeste i sada Araujo, odličan, brutalno izgleda, grb Porta, kako se samo presijava, kako se samo preslikava, brutalan, i sad malo ovih smor, vjerojatno sličica, Milan, ovo je mladi igrač, buduća nada, 2005. godište, dečko, ove sličice, vjerojatno jedno mnogo vreti kad se ovi igrači proslave, ovo je Arda Güler, turski internacionalac, jako dobar momak, šalje pare kući Kevis, jako dobar, vaspitan, idemo dalje, otvaramo sljedeću kesicu da vidimo šta se ovdje dešava, imamo malo crvene zvezde, evo nije zvezda zapostavljena na ovom kanalu, tu je Bukari, ubedljivo najbolji igrač Zvezde koji ako ne ode na zimu baš će me iznenaditi, i Mirko Ivanić, onda imamo malo Villareala, može, Manchester United, evo ga McTominay, buduća mlada nada, i Xavi Hernandez, ovo je Legend kartica ili tako nešto, brutalno izgleda, ovo je sličica, ja vičem kartica jer verujte mi kada pogledate ovo iz daljine izgleda kao neka kartica, kako se lepo presijava, kako su ih fino uradili, kida FIFA 365 ove godine, kida, lomi, ovo je definitivno, makar ne pratili futbol toliko, makar ne bili toliki kolekcionar, ovo je album koji morate imati u kolekciji, prelepo, jednostavno prelepo, malo Bayern Minhena, uopšte mi se ne sviđa Bayern ove sezone sa Tuchelom, katastrofa, ispali su iz kupa, izbacio ih trećeligaš, raspadaju se, bukvalno se raspadaju, uopšte mi se ne sviđa taj stil futbala koji Tuchel forsira, ali ajde, nema veze, šta me briga, realno, nego svi Borussia, bit će red jednom da i oni uzmu.
FIFA World Cup Saudi Arabia 2023, jel ovo, koji je ovo svetski kup pre FIFA u Saudijskoj Arabiji ove godine bio? Da li žensko prvenstvo bio? Nije, brate, nemam pojma šta je ovo, je ovo za žene? Ma vjerojatno za žene bilo. Onda imamo, nije za žene bilo u Australiji, Novi Zeland, ali imamo Manchester United, skupa jako sličica, malo još Uniteda, pa malo Ajaxa koji je na dnu holandske tabele, najgori u istoriji, nikad nije bio gori. Onda imamo malo Intera i to je to, idemo dalje, sljedeća kesica. Ne znam ni koliko sam otvorio, vi mi napišite u komentarima, nisam brojio, samo vadim iz kutije. Kod ostavljamo tu, ako su ih izmešali, znači će vjerojatno biti nešto brutalno i onda startujemo sa zlatom, ali nažalost ovo nisu zlatni fudbaleri, Ajax je posljednji. Manchester United, timska sličica, lepo izgleda, nije loše, ne grle se nešto puno, razumljivo, baš im loše ide. I šta je ovo? Blue Stars FIFA Youth 2023, pobednici Švajcarci su osvojili, jel moguće? Prvenstvo za mlade, interesantno, lepo. Onda imamo malo Marseille, onda šta je ovo? Ovo je Frankfurt. Frankfurt uopšte ne pratimo ove sezone, nemam pojma ni kako stoje, ni znam da je Bayern, da li je treći, ispred njega je Barca i da li je Leipzig ili ne znam koji klub, ili Union Berlin, ne sjećam se tačno. Malo Genka, malo Ajaxa ponovo, malo Barca, ili ima neko poznat iz Barca, evo ga Araujo, ko su ovi, nemam pojma, malo ponovo Frankfurta, digitalni kod, smor kesica, katastrofična kesica. I jao, kako lepo izgleda ovaj dres Lazija ovdje, kidaju, ljudi moji, kidaju ove sličice, prosto nevjerojatno, jako dobro. Ovo sad da polepiš nego šta je ovo, dobitnica nagrade za sportskog novinara ili o fudbalerka. The best FIFA World Stars player, aha, najbolja fudbalerka 2022. godine. Kako se zove? Aleksija Telas, svaka čast Aleksija, nisam baš gledao ženski fudbal, ne mogu da to još da gledam. Marseille, Crvena zvezda, zlatna sličica, Kangva Ivanić i Stefan Mitrović, bravo. Malo Intera i digitalni kod. Dobro, idemo još malo, još koju kesicu i da završavamo s ovom kutijom, da vidimo, ovdje će da biti okrenuta, da li će biti My Golden Team, neće, ali će biti Manchester United. Je li ovo bio Maguire? Jeste Maguire, najbolji igrač Manchester United ove sezone, ne šalim se kad to kažem. Da vidimo dalje, ovo je Atletico Mineiro, ili tako nešto, malo Barse, evo ga Lewandowski, lepo izgleda, nešto je povređen, slabo igra. Manchester United, My Golden Team, četvrta po redu, Casemiro odličan u Unitedu, prelepa sličica, jako su dobri i My Golden Team igrač, tačno ne znam koliko ću zalepiti, prelepa, u nju ćemo vamo iza, i onda smo dobili jednu zlatnu i jedan digitalni kod i ajmo da vidimo još dve kesice, pa da vidimo šta će da se desi, da će biti još jedna My Golden Team ili ne. Jako ti deluju skupo sličice ove sezone, svaka čast po Paniniju, odlično su poradili s ovim sličicama. Ansu Fati, mi da smo ga bili dobili, da li je ovo duplikat, My Golden Team, ili imaš jedan My Golden Team, ima zlatna, on nije My Golden Team. Antoine Griezmann, još jedna, druga, peta po redu, ljudi moji, Alga kidam sa My Golden Teamom, brutalno, prelepo, ekstra. Onda smo dobili Maribor, timska sličica, samo dva igrača nažalost. Onda smo dobili malo Intera i Benfica, timska sličica, tu je i Angel Di Maria. I ajde da ga začinimo, da ga završimo, da ga kompletiramo sa ovom kesicom, da bude to, ono će se pocepa, bok te moram dva puta da cepam, gledaj, op. Da vidite stvarno da otvaram, da ne nameštamo nešto, stvarno dobijam tolike My Golden Team igrača, sad ne da će biti, bile su dve za redom, tako da ajde vidimo ljudi moji, ovo je sličica južnoameričkog kluba, da li je to, ne znam koji je, nebitno, Gundogan je tu, bio je jako razočaran porazom Barse u El Clasicu, Real im je zabio 2 komada u drugom polovremenu i pobedio, nešto su ga kritikovali, međutim dečko je sve što je rekao na mestu, vrhunski igrač, malo Lazija, malo Porta, ovo će biti stranje kesica, malo Juventusa, nema Vlahovića i dalje. Dobili smo Pogbu koji je banovan iz fudbala, zabranjen je, dopingovo se i ovaj ko je viš, ne znam, i digitalni kod. Ostalo je ljudi moji ovoj kutiji još je. Ostavit ćemo 12 za sljedeći video, ajde otvorit ćemo još ovu i da vidimo šta se dobilo. Šta se dobilo, da vidimo da li je ovo Dembela, ovu smo već dobili, ovu smo ja mislim već dobili, pobednice Španjolke, ženskog kupa u fudbalu, onda smo dobili Benfiku, onda smo dobili Manchester United i digitalni kod. Ne mogu da ne budem zadovoljan, 5 My Golden Team igrača, lupi like ako ti se sviđaju.